39-godišnji Nišlija Saša Đorđević ne bavi se profesionalno plivanjem, ali je posle samo 10 meseci priprema na Krajkovačkom jezeru uspeo da postane prvi Srbin koji je preplivao La Manš. Stazu je prešao za 19 sati i 24 minuta, a najveći problem pored velikih talasa bila je i temperatura vode od samo 16 stepeni. Moja inspiracija jednostavno bila, bio izazov pomeriti granice nemogućeg u svom ličnom životu. Od malih nogu bavio se atletikom, a pre nekoliko godina istrčao je u Njujorku 1000 milja, odnosno 1609 km za 14 dana i 23 sata. Neko vreme bavio se i alpinizmom i uspeo da se popne na neke od najviših evropskih vrhova. Verujem da su barijere tamo gde ih naš um postavi. Znači, moje lično životno iskustvo mi govori da granice ne postoje ako mi te granice savladamo u našem umu. La Manš je do sada preplivalo manje od 1000 ljudi, a samo njih 80-ak uspelo je to poput Saše iz prvog pokušaja. Naredni cilj mu je triatlon koji se sastoji od preplivavanja La Manša, vožnje bicikle 300 km i trčanja dva maratona za redom.